mačke i priče. Hrabri miš. U dvorištu iza kuće, u maloj rupi, živi hrabri miš. Toliko hrabar da se ne boji ni sebe ni mačke. Što se ne boji sebe, neka bude. Ali što se ne boji mačke, svaka mu čast. Svaki dan, ako nikoga nema u blizini i ako ne pada kiša, hrabri miš izlazi iz rupe. Hrabro se približi mački, sjedne i gladi brk. Ponekad se i ruga, kaže, uopšte se ne boji, čak mu ni srce življe ne kuca. Siđi, poziva mačku, siđi pa se uvjeri. Ćao, čao, maco, vidim te ja, ni malo se ne bojim, nek se zna. Hajde siđi dole odmah sad i reću ti počupati jako tad. Aha. Silazi, aha. Silazi. Ali mačka ne silazi. Mačka ne može sići. Mačka je nacrtana na zidu kuće. Nacrtana raznim bojama. Dakle, miš zadovoljno odlazi. Valjalo bi da mu neko kaže, nacrtane mačke ni miš se ne boji. Lajkujte video, kliknite zvonce za notifikacije, subscribeujte se na naš YouTube kanal, pišite u komentarima da vam se sviđa ovaj video. Ćao drugari!